Pozdrav svima. Evo, Žarko me doveo ovdje negdje, pravo vam kažem, nisam ni ja siguran gdje je. Mladost je u pitanju, na nekom mjestu. Malo nas ovo granje ovdje zeza, ali snaći ćemo se valjda nekako. Velika je voda, ne treba daleko da se peca. On je skoro pa spreman. Taman će da nahrani dok ja krenem da pecam. Sad ćemo da se pakujemo, pa polako. Hrane za danas. Standard varijanta za zimu. Crvi, naravno. I to je to. Nema mnogo komplikacije. Vidjet ćemo da će se javljati riba. Mi se nadamo da hoće. Zahvatio sam ja, pa ima vode, nije problem. Koliko daleko pecamo? 2-15 metra se bacila, jaka je baš jedan dan. Imam ja veće kod mispona. Šta nego? Ne bi dalje bacilo. Aha. Pa nema potrebe, ja mislim. Da je u obali. Vidim da svi što su pecali ovih dana, pecali su blizu. Do duše i ja sam na elektrani prije 4 dana. Ali to izgleda bio onaj dan prelaza kad ne radi, znaš. Da. Ne, nije radila juče, tad je radila sutra. A stvarno sutra nam su hvatili, do duše ne na elektrani, nije elektrana. Izgleda više za zimski period pecanja. Mada možda ako se voda povuče će da bude. Do duksu možda pecaš, divota. Mada nije baš poželjno. Samo nas ne ubiju ovi. Mada smo zaštićeni ovdje lepo, jebih. Ne bi trebalo. Stab 420 nije baš sjajan izbor za ovaj teren ovdje. Ali mislio sam da ćemo na neki drugi teren ići. Ula, krcka nešto. Neki pesak ušao u go. Opa! Viš kako duva tamo lepo. Baš uhvatio zaleta, ovdje ništa. Tako da smo spašeni, da. Da ću ja moći ovako. Da, tačno prolazi između. Pa ne, tačno između prolazi. Prohujalo s vihorom. To je to. Aj, samo ću da ga iskrijem. Kako ja sam sreće, vjerovatno će se digne dok budem zabacivao. Ono u tom trenutku i katapultira i štap i sve. 40. Majde 80 koga šiš. Da će duži, dugačak stavljaš, ne? Ne, ovdje, dobro. Nije. Pa i na elektrani kad sam bio, nešto vidio sam da nije baš najbolje. Nije baš nešto ni kratko, lajte. Pazi, ili je... Lep peš. Ako još jedan onda je peš. Ili je krkuš. Prije bi rekao peš. Suviše, op, možda nije peš. Nije ovo peš, opa. Boga mi, ovo vuče, ej. A, zovem si me redovi za vuče. Au, brat. Pa vidi, možemo kući da idemo. Ti možeš kući, ja ne mogu. Ej, sad da sam učestvovao u svojoj nagradnoj igri, uzeo bi 400 din. Daću sam sebi. Prvi za nas. Ajde. Doći će.
Probaj 4 crva, ja sam na 4. Stavio sam, da sam 4 stavio. Mislim, ne mora da znači da je do toga, nego aj bez veze. Pa ću dočekaj, do ribolovca, valjda šta? Da, to sigurno. Znaš da pecaš je mi. Tako je. Kod, samo kod mene trza, tu kod tebe metar uzvodno neće. A to, pa, otišla je hrana uzutra, 6-7 metara uzvodno kad si hranio, a ne, da kao išao malo dalje, a kava na njegu... Sjeo na bolje mesto, pa. Jevi. Oho. Izgleda je drugi trzi. Mm. Aaaa, promašio sam. Neću sigram. Trebao sam sad čekam da ga sabije kao onaj prvi. Dobro je počelo, je počelo. Ne prođe ni 2,5 sata od prvog trze. Ali bitna je volja. Dajmo šta je ono tresalo, možda je peš. Opa, tu je nešto, bit će da je peš. Nije. Sjebani crvi. Počelo se dešava. Nije peš bio, sjebani su crvi, možda je bio nosara malo. Počelo dešavanje. Izgleda... Isto, jel? Pa da. Izgleda je počelo se dešava, to je bitno. Ne znam, ali bijeli luk je definitivno vrtac. Ubedi. Za hranu? Da, da. Kad pomenu već. Nije ovaj. Sad ti je pojenta. Dođe čovjek od tebe, kupi šta mu treba i onda ti uzmeš i potrošiš njegovo i on ponovno mora dođe da kupi. Kaže čovjek da je dobro, ajde da probam. Ko strela po amu što je? Opa! A nema, znam da pecam. Ne, izgleda da ne znam da pecam. Znam mi sad da pecaš za pare, na primjer, ono, za 400 dinara da pecaš i bude sigurno da je riba, jevi. I ćao. A ovo par puta što sam bio na Dunavu, čoveč, to je raspon ribe od 100 grama do 3 kile. Da, da. Vidi. Tu. A ja bih rekao da jeste. A ludara, a? Dalje trava ili... A gde je sad trava da nađeš? Ja bih rekao da nije trava. No, aha, lep. Bravo. Lep, bravo, ne nema veze. To je najlepša opcija, dovučeš ga, zamoriš. Ako nisi pomoć u varku. I čiste ruke. Pomoć u varku vatali bi, ali. Tako je, da. Jer znaš to, ako ne stavljaš u čuvarku i ne slikaš se posle, onda ti niko ne veruje da si uhvatio toliko ribu. Sad kad smo bili na Drini, tamo dolaze redovno, znaš. I ja znam da će da dođu, vidim, 100% sam siguran. I traži dozvolu, i traži dozvolu, i traži, jebote, ne mogu da nađem. Ja rekao, šta ću, idem, brate. Pa ako treba, platit ću dnevno, znaš, ako čovjek neće da mi veruje, mislim, ne mora da mi veruje, hvala Bogu, znaš. Nije u obavezi da mi veruje. Evo, op, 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 op. Ili je otkačena, ili je mala. Mnogo sam jako, jako sam kontru, dar. Kako ti udica? A mala udica, bre. Nije ova udica za ovu vrstu pecanja. Možda bi ja trebao staviti manje. Tačno ću da otvorim drugi štap, a mislim da ću da ga otvorim samo iz razloga što nekako mi deluje da možda veća količina padanja hrane će da utiče na ribu, znaš. Ne znam, ja bi, da sam na tvoj mjesto, ja bi probao pravo ili udjasno malo, čakvi, znam. Tamo gore vam streku. Pa on nek stoji 15 minuta koga šiša, razumeš? Znači ovaj ide pravo. Edu pičku mat. Uplaši me, rekao. Zadal sam stavio klip, nešto mi ode mnogo... Nisi učinio doda, ali ovo baciš ule, pa zato je. Da, da. Kad baciš ule, ona ga skrati malo, jebi. Šta je? Šta je trzalo? Opa. I na kraju ništa. Zakačila hranilica za nešto i... Otresla crv. Lep udar. Lep.
Ovde jebote kako bacim, zakačim nešto. Vidi riba tu. Au. A znaš šta je bilo malo pre? Ovako, kao da ga je nosilo nešto. Lepa riba. Uihaj. Lep nosonj. Baš lep. Nešto je kao zatrzalo i stalo. I ja rekao, ajde da izvadim, u stvari nije više kao nosilo nego što je trzalo. Ona toplo je vodi, jel? Da, ej, a ne, kao da je ponela grana neka. Nije bio klasičan trz. Ovo, sad će ko mene onda udari ga ovako. Ma sad će, vidiš, da je počelo da bude. Dešavanje. A to na ovaj D5 crva. Kažem ti, ne znam dalje zbog toga što sam malo hranu ulepio više pa mi ne ispada. Toliko je, znaš. Možda onako mnogo brzo ispadne, pa rasporedi se dole, pa neće toliko riba ni da priđe. Nabijem je baš unutra, skroz. Sad mi ovdje dva put nije ni ispala hrana sa sve ribom. Opa. Ili nije ispala hrana, ili je mala riba. Opa. Vidi, ona došla. Mešano. Buljava. Što bi rekli, stakleno oka. A jel to je velika? O, više ne znam ni ja šta je. Ko zna što ja kažem, kako izgleda i ovo što ja snimim, pa postavim ono s kanala, kad mene čovjek iz Vranja zove da dođe da peca na kanal. Kaže, došao bi sutra tu na kanal, mislim ono kad je bila još zima, ono, kad sam izbacivao. Kaže mu, dakle iskaz iz Vranja? Kaže, si ti bre lud čovjek. Kaže, stupaj si, ti bre lud, bre, si ti dok sad koristiš majstore iz Vranja da dođeš na kanal ovdje pecaš. Op, ajmo. Tu. Boga mi, to sabija lepo. Uj, ovo velike hranilice, sad je sad. To što ima veze što je velika hranilica. 10 grama. Da ispratimo, opa, plotica. Pa je. Opa, bato. Čekaj da snimimo izbliz. Znači danas imamo čak 3 vrste ribe. Lepo, kako je uzela, jedva. Jedva. Gle. Pa jedno malo pesiju kad sam izvadio isto sjebanje crvi, ali... Nema čuvarku, nema. Vratio si nema je. Ej, jebi. Nema čuvarku. Jebi ga, brate. Što bi rekao onaj ja da je vratim, da je drugi uhvati, nisam lud. Evi, pokušajte, ja sam malo stegu hranu, znaš, ne ispada. Pa mislim da je bolje malo, znaš. Izgleda, vidiš. A jel krenulo? A nije, krkuša, dobro je. Ovo je znak. Krkuša, krkuša. Da krene riba. Dobro je. Nije pes, to je bitno. Aj, jebi se. Šta je? Tu je? Nije? Nije. Možda je krkuša, ona. Jeste, tu je. Tu je, aj. Pa rekao bi ja da je tu poštapao, nisam siguran. Nego, znaš, ova je manja, pa smo se obezobrazili sada. To, sitno. Kao ono, ne znam da li je tu, ne osjetim je na štapu, znaš. Pa, kad ima 100 grama kanalice, to je, dobro, dobro. Kreće, polako. Razočarao se ko, spade. Znaš kako zatrzao, rekao, spade, ali, dobro je. Lepa, ali. Dobre, ajde, ajde. Ja gledam moje štapove i vidim, ajde, znaš. Ajde, odre se ga. Jel'o se, možda sam trebao tajni tanku, stavio sam 80 s onom. Nema veze. 31, 90 koja je rešao. 91. Jebem ti, ja zato gledam. Mrtva usta da jedu, tako reći. Ajde.
to još ozbiljna riba. Nije prava to. Nije to. Ovo da. Ima dobro kod mali kudic što se otkače, a ne. Da ti treba, znaš kad bi se otkačio još tamo. Da. Baš lepo. Ubačio. Tog nisi morao ni da vraćaš, ubio si ga. Sad. Kao da ne buće nekuda ni prvo u zemlju. U zemlju, to. Kad to vide kašarane kao vraća, ono. Znači, vraća ga sa 10 metara. A idu, pusti se do vode, bar. Dobro bi bilo. A pojenta kod ovih boljih crva je su, da bi riba prvo ne može da ga sjebe tako lako. Evo ti, evo ti, evo, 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 ne može da nije tu. Vidiš na manju udu. Šansa dođe veća riba je kako to sad. Evo malo. Šta mi se sviđa kod ove tank hranilice što malo teže ispada hrana. Još natije više pa. Kad je sabioš unutra, onda je sabiven. Sada sabija. Nema gdje. Ova se upecala ovdje. A, jest? Pa rekao bi ja trzalo, ali svidio. Zatrzalo i ostavio. A van kad sam počeo da gubim nadu u ovoj veće udice. Pa što neće kod mene onda sad to? Šta je sad to bre? To ja mislim da je tako najde jasno. Pa kostica je dugačak je 50, dva crvića, mala udica. Si ne lezi. Aj sve to, da. Ali bre, jedino što sam ulepio crve, da kažem nešto van standarda što sam radio. Opa. Sad manja mi udica, pa ne bi da zatežem, znaš. A ne vjerujem da je... Da je baš zbog toga tolika razlika, nevjerovatno. Nije velika riba. Ali je lepo udar. Ovo je ljudski. Ovo je lep život, ovo je. Ja samo da se ne otkače sad. Da li je moguće da je zbog utjeca? Ima 16 tibeta. Ima. Stavio sam ovu tanka ričana, dobra je, ali nema udarac. Prvo nema udarac. Evo vaša 16 je baš tanka. Mislim, ne ekstremno. Nisam ja imao dok nisam ovo stavio. Vidio se sam. A tu je bre, nema šanse da... A ne bre, nego da snimim trzaj. Tu je sigurno kako je trzalo, nemoguće da nije tu. Lepo, lepo. Šta je lepo? Babuška! Pa gdje je ona sad u sred zime da dođe? O, koja je vrsta ribe? Koja je? Peta vrsta? Ne, šesta. Bio i peš. Bio i peš. I peš je bio. Kako je? Viš to je okruglo. Vidio, je to. Da. Kako okruglo ovako? Da, da. Znači, danas fali još šaran. Ja snim da je šaran. Šta je ovo? Danas fali još šaran, valjda i šta još? Može kečiga jebiti. A kečiga, da. Nju nikad nismo upecao, tako da može, vidite. Pošto ih je bilo na elektrani par komada. U toku 24 sata. Da, nevjerovatno. 3 komada, 24 sata. Boga mi, izgleda da je bila riba. Uf, uf, uf. Riba? Pa ne, nešto mi slabo ide. Slabo ide.
Jest? Neka sitnija. Zato i otresa tako, ja gledam, reko... Ja reko kako ga je otreslo, očekujem krokodila nekog na udici. Je realno. Lepi crvi, kada, da. No, dobro, bitno da je riba. A kako ga otresiš, kaže, ako očekujem nešto da valja. Što, šta da študu ne valja? Ma šta fali, tako je. Nego da... Aha. Gdje je mašinica? Tu je. Mislim da ne treba dugo čekati zabače. Ili kad čekamo duže, nakupi se ono i džabe, onda čekamo, znaš. Ovog je napadalo nešto. Mislim, ne sad, odavno, ali vidi se, fali mu krljušti dosta. Mreža? Napadala ga mreža, da. Ako nema, ako nije sječeno onako da ima krljušti. Napadala ga mreža. Pa došao i zade. Moguće i to. Tamo gdje oni viću, daj me redov, daj kuku, daj. Lokalci, daj vile. Rekreativni ribolovci. Da. Ono, rekreativno jedno nedjeljno stavim mrežu. Ja mislim da bi trebali da uvedu jedno mnogo lepo pravilo što se tiče ribolova. Zašto? Aj, kad već pričamo o tome, možete vi u komentarima to da kažete da li se vama to sviđa ili ne, ali evo moj predlog. Da se kupuje dozvola za rekreativni i dozvola za sportski ribolov. A gledaj sad ovo. Dozvola za rekreativni ribolov da bude kao što je sad ova 7000 i smeš da stavljaš ribu u čuvarku i da odneseš ribu kući. Određenu količinu, naravno. A dozvola za sportski ribolov da bude 3.500-4.000. Ne smiješ da stavljaš ribu uopšte u čuvarku. Nema čuvarke. Nema čuvarke. Ja mislim da bi to bilo veoma zanimljivo. Lepa ideja, ali nezamislivo je to. Pa mislim, znam da u Srbiji to nezamislivo da se ostvari. Jer bi ribočuvarska služba trebala da radi posao koji ovako sve manje i manje rade kako treba, ali veoma zanimljiva ideja bi bila. Hoće da bude sportski ribolovac, kupi sportsku dozvolu i sve što upecaš vratiš i miran si. Za to, a kako ćeš ti kao promoter, kako za tebe dozvolu? Pa ja onda moram kupim i sportsku i rekreativnu i penzionersku, čak meni bi dali verovatno invalidsku dozvolu, tako da. Jebi ga, kad si promoter moraš da stavljaš ribu u čuvarku, jer ako ne staviš u čuvarku onda niko ne zna koliko si ribe stvarno uhvatio. Evo, koliko smo mi sad ribe uhvatili? Ta ne znam. Ne znam, kad podremo sad baš tapa i moj, u plike smo isto uhvatili. To je to. To je bitno. A ako stavim ješ sistem? Se deli sa brojem udica ili... Opa. Ajde. Alo, tresa. Još će bude riba, a? Dobre, čovječe. Kako zakiva, kao da ima možda 150 grama. Koga šiša, uživam. Ovo mi je jedno od boljih pecanja. Ali pazi, što se tiče veličine ribe... Zadovoljno. Da, nije mnogo komada, ali... Pogledaj, lep. Lep, lep. Bolje nego tople vode? Da. Po veličini. Svakako. Ne samo... Jed časkom jednu. Ovako ili onako? Možeš i tako i onako. Ubaci ovaj ga, možeš tu. Aha. Jo, kakav udarac je. Šaran.
Kako je udarilo, Boga mi ličilo je na tako nešto. E, koga šiša, bar je uživanje. Da nije babuška? Misliš da je onaj mali, a? Možda bude babuška, ja da je šiva. Nema one sitne, mada, ko zna, može jest. Deverika. Deverika, nemaš mi redovat. Kažem, ponesi mi redov, ti neće. Ajoj. Znači, koja je ovo? Šesta vrsta? Šesta vrsta. Boga mi. Pa 0.20, šta Boga mi. Nije, 0.18 je na ovom, nemoj tako. Čekaj, da ovu slikamo. Nemoj to stavljati, nemoj bit će puna sama sutra. Nemoj ti veliku. Biće nebrojan broj ljudi. Uha, se zakačila. Gledam ja po udarcu, čudno mi udarilo, znaš. Gledaj mi se šarano. Pa, ličilo je, lepo. Ej, evo, kad ne poneso smo me redov. Ani čuvar. Mogli smo se slikati, da, čuvarku, mogli smo se slikati sa bar sigurno više od jedne ribe. Ovako, ko će nam posle vjerovati? Je li ovo zimovnik ovdje gdje pecam? Čuo ti, nemoj sa svima pričati, bre. Ne, pitam, je li zimovnik sam? Pa pošto sad zimi, ako ne... Zimi, pa deći. Ako ne ideš u zimovnik, onda džabe, brate. Moram priznati da sam mnogo više dešavanja imao na ovu manju udicu. Pa ti možda biraš, ti imaš dva štapa. Da. Jebi ga, ima... Ti upeceš, pa ima se, ima se, može se. Ima se, može se. Imam i dve hranilice. E, znaš da je čovjek sad na takmičenju, ali pazi, na takmičenju, ne sad fora. Šalje mi ovaj poruku, kaže, brate, da šta radi ovaj do mene? Kažem, ne, kaže, čovjek je stavio dve hranilice. Kako, kažem, kako bre stavio? Kaže, stavio dve hranilice, kaže, na štap. Kažem, kako bre stavio čovjek dve hranilice? Kaže, stavio dve hranilice, ja ga pitam, što si stavio dve hranilice? Kaže, u jednu stavljam hranu, a u drugu stavljam mamce. Kaže on, pa zar ti nije sve jedno kad pada na isto mjesto, staviš jednu? Kaže, ne, ne, nije isto, kaže. Rekao, jebi ga, brate. Ja sam 1000% siguran da smo bilo gdje da nam duo vetar, da ne bi bili duže od 2 sata sigurno. Da, da. Ne bi bili duže od 2 sata 100%, pazi. I to bi možda bilo mnogo. Nešto mi mnogo otišlo ovo u desno. Ovaj trzao, levi. Prvi. Aha, tu je. No. Ja to sam valio malo pribu, neće snimaš, je to? Normalno, brat, pa posle, pa kažem ljudima da si ti vato više od mene. Lep. Dobro, ovo je malo manji, ali opet lep. Uze i odne u desno. Malo je utanjilo, ali nadamo se da će sada krenu. Pazi, čak si i vetar malo smirio. Nije baš, ali...
šavr se. Ma. Ja znaš da bi došao, je. Ovako. Ne znam da će biti preko sutra, ne sutra. Da će biti do kraja nedelje sljedeće. To bi bilo to. Za zimsko pecanje, veoma lepo pecanje, lepe ribe. Zadovoljni smo. Koliko smo rekli? Pet vrsta, ja? Ili šest? Šest, fakalo ga jebem. Šest vrsta riba smo danas uhvatili. Što je za zimu super. Sve se mrene smo uhvatili. Ja. Posljednji zabačaj, sjebani crvi. Ali nismo vidjeli. Ali nismo vidjeli, sad radimo, pakovali smo se. Isto. Do sljedećeg puta. Pozdrav svima.